Dobro večer i pozdrav svima iz Dohe. Još jednom, mislili smo da smo završili sa ovim javljanjima odavde, s obzirom da je reprezentacija otputovala u Beograd i da su reprezentativci naravno već stigli tamo i da je svetsko prvenstvo za nas završeno. Međutim, danas je organizovana konferencija za medije selektora Dragana Stojkovića i sve što smo čuli na njoj nije nam se uopšte svidelo, ili najveći deo onoga što smo čuli nije nam se uopšte svideo i morali smo da se ponovo uključujemo. Čućete neke delove te konferencije za one koji nisu pratili. Bio je prenos na Areni. Ne znam stvarno odavde iz Dohe da li je bilo na još nekoj televiziji, ali u svakom slučaju na Areni bio prenos, pa smo i to pratili ovde u Dohi. Da počnemo samo od početka, mislim, mnogo, kažem, mnogo je tih stvari koje su loše zazvučale i onako odzvonile u našim glavama. Prvo, naravno, činjenica da je veliko nepoštovanje 55 predstavnika medija koji su došli u Katar iz Srbije i koji su proveli ovde sa reprezentacijom sve vreme, neki od nas još od Bahreina od prvog dana. Veliko je nepoštovanje da ih ostavite, a onda organizujete konferenciju za medije u Beogradu, gde naravno nisu oni novinari koji inače prate reprezentaciju, jer svi koji prate reprezentaciju su ovde u Dohi. Najveći broj njih se još uvijek nije vratio, neki su uspeli da nađu mesto u avionu da se vrate ranije, ali najveći broj izveštača je ostao ovde, ima nekih koji ostaju do kraja samog svetskog prvenstva i neće se ni vraćati tamo do 18. 19. u stvari decembra, ali u svakom slučaju smatramo da je veoma nepošteno to da pravite konferenciju za medije u Beogradu u trenutku kad su vam svi izveštači ovde u Dohi, a vi ste bili tu i imali ste ceo jedan slobodan dan pre polaska, dakle utakmica igrana u petak uveče, subota je bila slobodan dan, bilo je vremena da se organizuje u hotelu naše reprezentacije, u trening centru gde su inače bile organizovane naše konferencije za medije tokom svih ovih dana, ili na nekom trećem mestu, nebitno, bukvalno mogli smo napolje ispred hotela da napravimo konferenciju, ali očigledno nije bilo volje za to i pre svega mislim da je to ciljano urađeno da bi se izbegla malo teža pitanja od ljudi koji su bili ovde u Dohi, koji su bili uz reprezentaciju, koji znaju šta se sve dešavalo. Drugačije kada vas pita neko ko je bio tu uz reprezentaciju ili kada vas pita neko iz Beograda ko je gledao tri utakmice na televiziji i to je sve. Tako da je to prva stvar. A druga stvar su odgovori na pitanja selektora. Srki, dobroveče, ja te zaboravih. Dobro večer, ja Zaleteo sam se se onako... vidim, da, razmišljam baš eko sreća možda što je konferencija onoliko rano bila što se nismo uključivali odmah, jer toliko sam ogorčen da ti ne mogu to opisati. Ali me drži i dalje, čak sam nešto tokom dana toliko razmišljao da sam hteo da stavljam i one na papir, one teze neke, Teze, a teze, mislim a? da Da. sam... Da mi je dovoljno već kuva u glavi da neću zaboraviti ništa. Sve ovo što si ti rekao i za termin konferencije i za činjenicu da ljudi koji su najbliži poznavanju tema što se tiče reprezentacije nisu mogli postaviti ni jedno pitanje, da su ih postavljali neki njihove kolege koji ipak nisu toliko bliski bili reprezentaciji, već je to ukazalo na to da ta konferencija neće biti ono što je trebala da bude. On je imao, znači, strahovitu priliku danas, Pixi, da jednom analizom sobstvenih grešaka zatvori temu mundijala na najbolji mogući način po njega. A on je ovako otvorio lov na njega, otvorio je nekom pričom, demagogijom, temu koja će ga dobro uzdrmati pred kvalifikacije za evropsko prvenstvo. I ja bih odmah samo nešto hteo da razdvojimo na početku priče. To je period kvalifikacija i period svetskog prvenstva. Mi smo i u ovaj podcast ti i ja ušli povodom svetskog prvenstva, ne povodom kvalifikacija, povodom našeg plasmana, jer plasman među 32 ekipe na svetskom prvenstvu je realno uspeh. To je realno uspeh. Naravno. I time se završava ta priča. Možemo mi sad analizirati kvalifikacije i tu grupu za koju on danas nekoliko puta ponovio da je bila teška.
Ja se s tim ne bi složio, ali to je kvalifikacija i to nećemo dirati. Liga nacija je takmičenje koje je UEFA uvela umjesto prijateljskih utakmica. I dala yes. neku simboličnu nagradu za plasman gore, plasman dole, iz nje možeš doći i do velikog prvenstva, ali i da se okilaviš koliko ti treba da dođeš preko nje do velikog prvenstva. Znači, to takmičenje ove, ako si vidio, najbolje selekcije koriste za razigravanje igrača. Luis Enrique je tu to takmičenje iskoristio umalo gol, izvinjam se. Ne skače mi tu, to... da li će da bude 4-1 ili 8-1, nebitno. Dobro, ali da bi došao do 4-4 moraš ići polako, ne moraš ići odmah na 4-3. Ajde. I slušaj, tako da te dve stvari moramo razdvojiti. I onda dolazimo do krucijalnog svjetskog prvenstva. Od tog 14. novembra do danas. Ja ne znam da li je Pixi napravio jedan jedini potez koji je išao u korist dobrog rezultata na svjetskom prvenstvu. Ni jedan jedini potez on od 14. novembra nije napravio koji je išao u korist. Ja ne znam da li se ti slažeš ili se ne slažeš, ali ja zaista tako mislim. Ni jedan mnogo... I današnje njegovo obraćanje u kojem ponovo nismo čuli jedno jedino slovo samokritike. Jedno jedino slovo samokritike. E da, još sam zaboravio jednu stvar koju sam teo da kažem. Ja, ovo što pričam danas u konferenciji, bit će mnogo kritike Pixiju, ali ja i dalje mislim da za dobro srpskog fudbala, da za dobro budućnosti srpske reprezentacije, Pixi mora ostati na kormilu. Ali rekao sam ti i pre neku noć kako, da pored sebe u stručni štab uzme jednog iskusnog, proverenog stručnjaka koji će ga tokom 90 minuta savjetovati u kom smjeru ide reprezentacija i igra. Utakmice, scouting protivnika i uopšte cijela ta priča. O tome neću da govorim. To postoje klubo, tu postoje i u našoj zemlji agencije koje se time bave, stručnjaci, mladi koji idealno rukuju sad danas sa kompjuterima koji su i u fudbalu ušli na velika vrata, ako o tom skautingu neću ni da pričam. Jeste. Samo da bude odmah jasno, pošto vidim da su ovdje bili neki komentari, mi apsolutno nismo za smenu Pixija. To je apsolutno, evo, Srđane, pretpostavljam i ti. Naravno, jer svaka smena bi nas vratila 5 koraka nazad. Svaka smena pred evropsko prvenstvo, evropske kvalifikacije, vratila bi nas tamo gde smo bili i još dalje uoči ovih kvalifikacija za svjetsko prvenstvo. Ima nekoliko stvari na toj konferenciji koje su bile vrlo, vrlo problematične. Pre svega zato što nismo dobili ni jedan odgovor, konkretan. A drugo zato što, eto, jedini odgovor koji smo dobili konkretan je zašto je poveo povređeni igrače, odnosno zašto je računao na njih, iako se očigledno znalo u nekom trenutku da neće moći uopšte da igraju, odnosno da neće biti u svojoj formi, svakako ne u onoj formi koja je zahtev za svjetsko prvenstvo. Pixi nije odgovorio na to. On je samo rekao da je kao otprilike kako ja da ih ne povedem kad su oni izneli kvalifikacije. Kao prvo, logika nema veze jedno s drugim. Jedno su kvalifikacije, drugo je svjetsko prvenstvo. Mnogo je reprezentacija koje nisu povele velike zvezde na svjetsko prvenstvo zato što su povređeni. Zato što su bili povređeni. I pričali smo o tome svih ovih dana i tako dalje. Znači, potpuno je irelevantno da li je neko pomogao u kvalifikaciji meni neba. Da ne treba se igra po nekim zaslugama. Treba da se igra da se postigne što bolji rezultat. Drugo, ajde, da ne bude drugo. Evo, da pogledamo, da, jedna od glavnih stvari je u tome što je Pixi rekao na početku da će odgovoriti na sva novinarska pitanja, što na kraju nije bio slučaj. Bila su dva pitanja na koje on nije hteo da odgovori, odnosno, portparol Fudbalskog saveza je sprečio praktično Pixija da odgovori na ta pitanja. Pretpostavljam da je bio takav dogovor da se ne odgovara na ta pitanja, međutim, to su takođe pitanja od veoma velikog značaja i potpuno su logično postavljena i to su pitanja koje su vezana za svetsko prvenstvo. Ne na terenu, naravno, ali neposredno vezana za naše učešće na svetskom prvenstvu, sve što se dešavalo sa reprezentacijom i tako dalje. Ok, da se ne odgovara na neka pitanja, da kažeš ne želim da pričam o tome ili jednostavno kažeš no comment,
ali onda se nemoj hvaliti na početku konferencije kako ćeš danas odgovoriti na, evo ja sam izašao pred vas i odgovorit ću na sva vaša pitanja, a da onda 10 minuta kasnije pokažeš da to nije isto. A onda kažeš kako imaš obraz. E sad, kako je to moguće? Kako je moguće da prvo dođe u prvoj rečenici na konferenciji za štampu, kažeš kako sam se pojavio pred vama danas ovdje u Beogradu, podsjećam, u Beogradu, a ne u Dohi, gdje su svi srpski novinari koji prate reprezentaciju, ali ajde, neka bude to broj jedan, a po dva kažeš da ćeš odgovoriti na sva pitanja, a onda u suštini ne odgovoriš na dva pitanja, jer ne želiš da odgovoriš na njih. No dobro, da krenemo na konferenciju, imamo taj prvi kratak deo, a nakon toga i ovaj ostatak malo isečeno, ali neke najbitnije stvari koje smo čuli od Pixija, pa ćete čuti sami čemu se radi. Ne interesuje previše, interesuje se ovo posljednje tako, učešće naše reprezentacije u Kataru. Tako da ću vam govoriti na sva vaša pitanja. I ti razlozi kreću da mene brinu, praktično negdje početkom novembra, a tačnije recimo 14. novembra kada smo se našli ovdje svi kompletna ekspedicija koja treba da putuje u Katar. Znajući situaciju i zdravstveni bilten naših praktično ključnih igrača, neću praviti razliku da li je neko važniji, da li je neko bitniji od nekog i tako dalje, ali za naš tim izuzetno važne karike u timu. Njihovo zdravstveno stanje je bilo takvo da je, ako bismo realno gledali, teško je bilo očekivati uopšte da igraju. Ali bi bilo zaista nenormalno da ih ne vodite u Katar. Jer su oni bili nosioci naše igre u kvalifikacijama, ljudi koji su svojim golovima i asistencijama i ponašanjem doprinili tome da se Srbija raduje u toj posljednjoj utakmici koja nam je bila jako važna, a to je bio Lisabon. Vezano za te povrede, negde da se prevaziđe i da će do tog početka šampionata i našeg do tog 24. novembra, da će stvari nekako doći na svoje. Međutim, jednostavno to je bilo nemoguće. Znači, niko nije ovdje rezervisao svoje mjesto u timu. Ali po nekim prognozama i nekim uveravanjima da će biti sve ok, da ima dovoljno vremena, da će se sve učiniti da budemo spremni, odlučili smo se za ovaj sastav. I opet moram da napomenem, veliki uspjeh smo napravili. Uspjeh za koji ćemo biti svjesni možda za 10-15 godina. Da se nađemo na najvećoj smotri. Da se nađemo na svjetskom prvenstvu. Mi smo možda i mogli da prođemo tu grupu. Ali verujte, ništa ne bismo kasnije uradili. Ja to nikada javno ne bih rekao, ali nismo mi bili spremni, nismo mi imali snage da napravimo neki duži korak od toga. A ovo će biti jedno samo dobro iskustvo iz kojih ćemo i moramo da izvučemo pouke i da greške neke koje smo pravili ne ponavljamo, već da budemo bolji u tome. Ja to tako jednostavno gledam. Spoljni faktori koji žele i koji su jedva čekali da dođe do tog nekog neuspeha, rezultatskog neuspeha, su dočekali svojih 5 minuta da napadaju, omalovažavaju, da ne koristim neke teže reči. Ali to sigurno neće poremetiti jednu zdravu grupu. Ono što smo ovih 20 mjeseci napravili, nećemo im dozvoliti da nas ruše i da unose nemir i da neko predstavi da ništa to ne valja, da je to katastrofa i to ne postoji katastrofa u sportu. Niti postoji tragedija u sportu. Ali naravno, na njima je da komentarišu kako komentarišu i da gledaju na svoj način. I mora se dostojanstveno istrpeti sve, kao što smo dostojanstveno trpeli i pohvale.
I nismo leteli. Samo smo radili svoj posao najbolje što možemo. I pokazali da Srbija, svima pokazali da Srbija može da igra dobar fudbal. Atraktivan fudbal. Ono što narod hoće. A bilo je naravno igrača, da se nadovežem samo, bilo je naravno igrača nekih koji su, nisu praktično učestvovali u kvalifikacijama, ako mislite na neke napadače i tako dalje, ali bilo je nerealno da oni budu na spisku, a da ove glavne perjanice naše reprezentacije ili udarne igle naše reprezentacije ostanu kod kuće. To ne bi bilo fair prema njima. Ja sam znao da ovo ne valja. Znao sam da neće biti dobro. A onda čekate sutrašnji dan da vidite ovaj ko će moći da trenira, ko neće moći da trenira. Pa se onda opet pokazuje ista slika. Pa kako da ne budem zabrinut? Kako da budem srećan, nasmejan i da mi je sve jedno? I to je jednostavno nemoguće. Aleksandar Mitrović je poslednju utakmicu odigrao 28. oktobra, čini mi se. Znači, praktično mesec dana nema takmičarski ritam sa jednom povredom koja je takva kakva je. Dolazak njegov u Beograd početkom novembra, možda ne znate, ali on je, mislim da je njegov privatni trener, da mu je stavio longetu, gips, nosio to 10 dana, čini mi se, 8-9 dana, nebitno. Kada sam to čuo, još veća zabrinutost je bila. Prvi dodir sa loptom, 22. ili 23. novembar. I on kao takav, u takvom stanju, kaže, mogu. Mogu. To je za svako poštovanje. Fizička spremnost, da, zabrinjavajuća i to je negde, ajde da kažem, jedan od uzroka, nije alibi, naravno, mi smo morali utakmicu da rešimo u svoju korist protiv Kameruna, tu nema priče. To se ne postavlja više pitanje fizike, tehnike, taktike, to jednostavno mora na ovom nivou da se reši u svoju korist. Sami smo krivi zbog toga i sami smo i napravili analizu, što je i normalno, zašto je došlo do toga. Nacija mene podržava 100%, ja to osjećam. Jer ja naciju ne lažem. I nikad nisam lagao, niti ću je lagati. Naravno da imate ljude koji jednostavno ne vole što ste tu, zato što ja nisam neko s kim može da se manipuliše. Ja nisam Deda Mraz, koji ispunjava nečije muzičke želje i deli poklone. Ja imam svoj stav i jednostavno to je nešto što gde oni ne mogu da se približe. Od mog dolaska u martu 2021. godine ja znam da sam nekima trn u nozi, ali to je već njihov problem. A zašto? Pa boli ih to što nemaju uticaja na reprezentaciju. Boli ih to što smo očistili mnoge negativne stvari. Boli ih to što je sportski centar u Staroj Pazovi ponovo poprimio onu funkciju koju treba da ima, a to je da bude kuća mira, kuća spokojstva za igrače kada dođu i jedno mesto za najbolju pripremu za ono što ih čeka, a ne kafana. Da može da uđe kogod hoće, kad god hoće i nikom ništa. Toga nema. E, mnogo je to boli, očigledno. Zato sam ovde pred vama, da me pitate šta god i da ja pokušam da objasnim. Slobodno, ljudi, ovo je demokratska zemlja, vi možete da pričate šta god hoćete. Tako da se tu nije dovodilo pitanje da li ću ja doći u Beograd i kao što vidite na moju inicijativu, eto sam još juče u Dohi rekao, molim te, zakaži sutra, pošto je sinoć opet tek smo došli, dug je put, bilo bi malo neozbiljno da odmah pravimo konferenciju za štampu. Sačekamo jedan dan i evo, kao što vidite, tu smo.
Dobar dan, Oliver Mijušković, Nova RS, poštovanje selektora i pre svega da vam poželim sreću u daljem radu sa reprezentacijom. Hvala vam. Prvo pitanje, koliko su dešavanja oko izbora za predsednika Fudbalskog saveza uticala na vas i ekipu i cela ta atmosfera pred odlaska u Katar? Pa videli ste, bili ste svedoci svih tih dešavanja, tako. Iako se ja ne bavim fudbalskom politikom, niti sve to što se desilo nije lepo, naravno. To je nešto što je negativno i što ne bi trebalo da se dešava, ali se desilo. Mi smo sami po sebi majstori da unesemo neki nemir i da pokvarimo neku atmosferu. Mislim, tajming za to nije bio dobar u svakom slučaju, jer je to bukvalno bilo desetak dana pred odlazak. Ali, Bože moj, to nije nikakav alibi, naravno. Nek se ljudi bave tom vrstom problematike i neka rešavaju kako znaju i umeju. Nije na meni da vodim brigu o tome. Da mi se sviđalo, nije mi se sviđalo, naravno. Da su me igrači pitali kakav je ovo cirkus, šta se ovo radi, jel su oni normalni i tako dalje, tako je. Da, pitali su me. I čudili se čudom. Je li to moguće? Ali ja sam negde sve to po strani ostavio i rekao sam, momci, vi se koncentrišete na ovo, pustite, ovo su neke druge stvari. Nemojte previše da gubite energiju na onome što jednostavno na kraju kraja i ne treba da vas interesuje, ali ne možete da pobegnete od nečega što je evidentno, ali tako? Dobar dan, poštovanje, Marko Novičić, Televizija Nova. Prvo, jasno je da je bilo puno emocija tokom utakmice sa Švajcarskom. Videli smo reakciju Fudbalskog saveza Kosova koji podnosi, jel tako, žalbu zbog navodnih teških uvreda od strane selektora. Vidimo da sada i FIFA govori o pokretanju nekog postupka. Da li ste u tom smislu, da li ste svoju reakciju posmatrali kao svojevrsnu inicijalnu kapismu? Mislite li da u tom smislu ima vaše odgovornosti, budući da vidimo da svake stvari dešavaju, to je prvo. Drugo, jeste li očekivali da Savez negde zaštiti i vas i igrače kada je bilo napisa u medijima, te o zastavi, u slačionici, sa svemu onome što se o momcima pisalo, da li je trebalo da neko iz Saveza možda bude taj koji će objasniti situaciju, a ne da budete vi ti koji su u tom smislu u prvom planu? I treće pitanje, govorili ste malo pre o Parizu, ko su, kada kažete, ti neki koji su koji ne misle dobro i koji nisu mislili dobro reprezentaciji, ko su ti neki o kojima govorite? Hvala. Ja se izvinjavam, evo ja ću. Jer imate vi neko pitanje u vezi sa učinkom reprezentacije Srbije na svetskom prvenstvu? Konkretnim fudbalskim učinkom. Da li je ovde reč o našem učešću ovim temama na svetskom prvenstvu? Pa da li ovo mislim da na prva ova dva pitanja nemam komentar stvarno. Nemoj da se ljutite, ali ali reč je o dešavanjima na svetskom prvenstvu, mislim. Ne pitam vas za nešto što se nije desilo. Nema komentar na to. Dobro, evo, onda komentar na kada ste govorili o tim neki, malo pre ste govorili o tome da su ljudi očekivali da odete u Pariz, ko su ti neki ljudi? Ma ne, nisam... Ste govorili o agentima, govorili ste o klubovima, da li ste govorili o konkretnim ljudima, dobro, konkretnim imenima? Pa vi znate, mislim, javnost valjda zna, pa vi niste neko ko ne razume ovu tematiku, ili tako? Vi znate ko je od prvoga dana pokušava udare i ne voli to što sam ja tu. Sada imena pominjem, jednostavno oni su za mene potpuno nebitni. Nebitni, jer njihovo mišljenje me apsolutno ne interesuje. Znam koji su razlozi, naravno. Gubitak uticaja, gubitak ulaska u neke sfere gde ja to apsolutno ne dozvoljavam. A ima takvih, naravno. I to nije ništa, mislim, sporno. Ja se stalno trudio da i trudim se, naravno, da svoj posao obavljam na najpošteniji mogući način i ono koliko znam, koliko mogu. Sad, da li znam ili mogu, sad je to pitanje. Neko će reći ovako, neko onako, ali da imam čist obraz, da, imam ga. Evo, tu smo, samo sekund. Eto, čuli ste izlaganje selektora Stojkovića.
čuli ste i te neke stvari koje je potegao. Srki, šta je na tebe ostavilo najveći utisak od svega ovoga što je Selito rekao danas? Ma ja sam tek sad šokiran, ja sam izgleda pola i zaboravio danas. Mene si ti sad ubio s ovim, kunem ti se. Ja tek sad si me osvežio, refrešao si me ovo danas. Znaš li što je falilo još? Samo da je na kraju rekao živela Srbija. Eto, to je jedino. A, rekao je nema predaje, samo da bude jasno. Dobro, rekao je nema predaje, ja sam mislio da će reći živela Srbija. Samo još samo to falilo na kraju. Ja ne mogu da verujem da čovek kaže i da smo prošli dalje, mi ne bi ništa uradili. Yes, a malo li je da smo prošli? To je novih, koliko si rekao i sam, 5 do 8 miliona dolara. Koliko? Da. Ideš na utakmicu, čoveče, gledam ovde i komentare, čitao sam i neke novine, čitao sam i neke reakcije na društvenim mrežama. Ljudi su prodavali kola, uzimali kredite da odu tamo. Šta da vide, da budeš poslednji u grupi? Ne mogu da verujem koliko je priča okrenuta na opačke. Ne mogu da shvatim da ovo izgovara. Da je on znao 14. decembra da je njemu pomoćni kondicioni trener privatni stavio onu getu na nogu. I da ga on i pored svega toga drži. Ja ti se kunem da je Karim Benzema mogu igra polufinale svetskog prvenstva za Francusku. Ja ti se, evo, vidjet ćeš prvu utakmicu Real Madrida poslije svetskog prvenstva, vidjet ćeš ga u startnoj postavi. Igraće on ovde. Igraće on u Kataru. Zlatna lopta svetska. Jeste. Igraće on u Kataru prema nekim informacijama. Benzema se oporavlja brže nego što se očekivalo, ali naravno Dešampu nije bio nikakav problem da ga nije izbrisao sa spiska, ali ga nije stavljao uopšte u prvim utakmicama. Bio je skroz precrtan i čao zdravo. Nema ga i nema ga. Vi ostali, snađite se. Pogba i Kanté, tvorci francuskog svjetskog prvenstva u Rusiji, tvorci, bedem na sredini terena. On je povređen i doviđenja prijatno. Kaže on, gledali smo, mislili smo kako će biti sutra ujutro kad svane. A to mi liči kao da je u plemenu Sijuksa, vrač uveče stavio nešto na nogu ovima, pa ćemo da vidimo ujutro šta je. A valjda se u današnjoj medicini zna koliko će taj pauzirati, u sad se zna kad može istrčati na teren. Yes. A ne da gledam ujutro kako će se probudi, da li će on moći. Reći će neko kao šta, trebalo je dodemo bez Mitrovića, bez Vlahovića. Pa ako nisu spremni, pa koga, kako ćeš ga odvesti? Kako ćeš ga odvesti? Da onako bude na terenu i da on posle utakmice kaže prevarili su me neki. I otvori, poslije prve utakmice na prvenstvu, otvori polje sumnje, koga je prevario, šta ga je prevario, šta su mu rekli, koga je prevario, da li lekar, da li igrači. Ne, neverovatno, nepojmivo. Nepojmivo. Drugo, niko, znaš, stalno, evo i Pix je rekao više puta na konferenciji za medije, kao kako da ja njih ne vodim, oni su nam izgurali kvalifikacije i zaslužili su time da se nađe u Kataru, ali onda sa druge strane, ali niko nema zacementirano mesto u reprezentaciji. Pa čekaj, onda kako si ih poveo ako nema zacementirano mesto u reprezentaciji, a nije spreman, bolest. Drugo, niko ne, evo ja prvi, ne pričam o tome da se ne povede Mitar, Vlahović, Kovač. Ne pričam o tome da se ne povede, pričam o tome da se povede, ali da se ne stavlja u igru, zato što ne može da igra, nije spreman, ne može da izdrži ritam. Da li će ući pred kraj, da li neće uopšte ući u prvoj, drugoj, trećoj utakmici, nebitno. Evo, kao što ti kažeš, Benzema ne igra, je li tako? Nema ga u redovima Francuske. I verovatno ako stignu do polufinala, onda će da igra. Znači, niko ne govori o tome da se uopšte ne povedu. 26 igrača ima na spisku, dajte ljudi bre. Da li je moguće da ne može da se na 26 igrača spisak od 26 igrača uvrsti dovoljno nekih napadača i ljudi koji će moći da iznesu kako god. Tu ću te prekinuti na sekund, samo reću ti da je on bio jedan od prvih selektora na svetu koji imao taj predlog da se spisak zbog korone sa 23 prebaci na 26. I onda kad je FIFA to, onda je već bilo Pixijeva prva pobjeda, FIFA dozvola 26 igrača. To su bili već naslovi tada. Jeste, točno tako. Tačno tako. Drugo, ova priča, ovo što si ti spomenuo,
Fizička sprema je jedan od uzroka, ali nije alibi. Kameru smo morali da dobijemo, napravili smo analizu. I? Šta je analiza? Ma jasno šta je, evo, napravili ste analizu. Dobro. I šta kaže analiza? Ništa. Nema odgovor. Analiza kaže da na isti način gubimo utakmicu tri dana kasnije, četiri. Jeste. Ja samo kažem, ako ste napravili na analizu, prvo, ajde da čujemo tu analizu. Naravno, ne celu, nego daj mi ukratko, o čemu se radi. Znači, pošto imaš, kažeš, napravili smo analizu, ok, ajde čujemo. To je jedan. Dva, ste napravili analizu posle Kameruna. Ako si dozvolio Švajcarsku. E sad može se kaže opet, pa povrede, znaš, nisu svi bili u formi i tako. Čekaj, što si ih onda stavljao da igra? Što si ih stavljao da igraju? Kako? Zašto? Moje mišljenje je da je bilo mnogo, ako on kaže nacija ga podržava, navijači ga podržavaju, ja to mislim isto. Ja mislim, i ja ti kažem, i rekao sam ti na početku, ne bi ga menjao, jer ćemo novom smenu vratiti nazad. Ma naravno. Ali ako ga nacija podržava, niko, znaš li koliko bi danas bilo poštenije na konferenciji da je rekao, poveli smo 26 spremnih igrača, ali oni nisu imali kvalitet. Ostali su kući Mitrović, Vlahović, Kostić. Da su oni bili tamo, možda bi bilo bolje. Ne bi znali da bi se ovo dešavalo što se ovo dešavalo tada. Ne bi znali. Yes. Ali bi imao, ako hoće već da ima neko opravdanje da skine svu odgovornost sa sebe, imao bi opravdanje da kaže ostali su kući svi oni. Kao što su ostali kući Dešavku. Njega uzimam, odmah će svi reći Francuski ima 70 igrača. A imamo i mi 55 igrača. On je danas pomenuo dva igrača na konferenciji za štampu koja nije poveo zbog povrede. Yes. Njih je pomenuo danas. I ja mislim da su ta dva igrača, da su zdravi, imali svoje mesto tamo. Svako. Da su zdravi. Ja to mislim. Ali, reci mi, on kaže da je on 14. novembra kad ih je video na treningu uveče, kad njih osam nije radilo, da su oni to krili. Zbog koga su krili, Jaco? Šta, nije se znalo da će jednog dana to da bude? Nekoga će prevariti ako kriju to. Ma ne možeš u današnjem svetu ništa sakriti. Ne može sakriti, Putin nije mogao da sakrije kako će napast Ukrajinu, a ne kako će da sakrije, da. Yes. Drugi moment gde je Pixi rekao kako je Mita radio sa svojim ličnim trenerom i kako mu je ostavio longetu i to sve, to je priča koja se konstantno provlači kroz poslednjih, pa boga mi, možda i nedelju dana ili tako nešto, o privatnim, privatnom treneru koji radi sa našim najboljim igračima i kako je on jedan od krivac, ako ne i glavni krivac, koji je doveo do toga da je forma naših najboljih igrača loša. Dakle, Pixi je pomenuo tu tačku, nije naravno imenovao, i to mu takođe zameram, pošto mislim da je sad trenutak da se imenuje, ali u svakom slučaju spomenuo je to. Dakle, bacio što se kaže neku udicu i bar je otvorio to pitanje. U našem stručnom štabu su ubeđeni da je to krivac. Mnogi upiru u tog individualnog trenera, većina naših najboljih fudbalera koji je pokušao svojim metodama da ih oporavi od tih povreda i da ih ubrzanim ritmom vrati u formu i u trenažni proces. Međutim, kao što smo videli na kraju, to je učinilo očigledno više štete nego koristi, ili bar nije dalo očekivane rezultate, one koje smo očekivali. Na prvenstvo su povređeni došli Mitrović, Vlahović, Kostić, Strahinja Pavlović, Sergej Milinković-Savić i Miloš Vetković. I u principu svi su oni bili u znatno lošijoj formi nego što bi trebalo inače da budu, osim eventualno Strahinje Pavlovića, koji je opet zadobio povredu, odnosno udarac na jednoj od utakmica, ali uspe da se oporavi. Sad, da li je i on opet zbog toga bio u nešto lošijoj formi, pa je morao i da bude menjan, pa je i to iskomplikovalo celu stvar, sve u svemu, eto. Ali je poenta opet u tome, ne pričamo mi, vidim nekoliko komentara ovde, kao napadate Pixija i ne znam šta, ne, apsolutno, apsolutno. Jednostavno samo pričam o tome da ne možeš praviti lažnu sliku, prvo, o fizičkoj spremi igrača, povredama igrača,
lagati celu javnost o tome da idemo u ovakvom i onakvom sastavu, a na kraju izvoditi polubolesne. To je nepošteno prema svim drugim fudbalerima koji bi mogli da daju svoj pravi maksimum. Ja ne verujem, iskreno ne verujem. Iskreno ne verujem, možda grešim. Da bi se i Mitrović i Vlahović i svi ostali ljutili ako bi im bilo rečeno, slušaj, brate, povreda je takva da jednostavno ne vredi. Znači, ne može, ne može. Povešćemo te, daj Bože da se zaleči, daj Bože da prođemo prvi krug, da prođemo osminu finala, da dođemo do četvrtfinala i dokle se oporavi, bit ćeš sa nama ceo dan, svaki dan, vidjet ćete ljudi tamo, vidjet ćete strani i mediji, i navijači, i televizija i svi ostali, daj vidi nekako da se oporaviš. Ali u ove prve tri utakmice u grupi ne možeš da igraš jer nisi spreman. Dakle, nije uopšte to da mi tražimo glavu, piksel, ne znam šta, nego tražimo zašto smo uopšte došli u situaciju da nam igra trljav sastav sa povređenim igračima koji su totalno van forme, a onda se kao čudimo kao što smo izgubili, odnosno što je dolazilo do preokreta i što smo na kraju osvojili jedan jedini bod. Pri tome Pixi ponavlja stalno kako smo dali 6 golova. A nismo dali 6 golova, nego 5. A meni je neverovatno da si ti došao pre 2 dana sa svetskog prvenstva i da ne znaš koliko smo golova dali. Kao selektor. Sad će kažu, ba dobro, to nema veze, zajebo se, znaš, kao ono, nije mu u glavi. To se, alo bre. Nije se zajebo, on je to i insistirao kad mu je rekao kolega yes. Na konferenciji, selektore nije 5, nego 6, to je meni sve jedno. E to je... To je srpski sindrom, onaj pravi. Ne, nije srpski. To je ono zbog čega se ja rekao da je falila ta poslednja rečenica živela Srbija. To je ta da, način da. Komunikacije. Ono guranje kugle u bilijar, ono. E, to. Meni je samo sad što si ti rekao nekome se, nema se šta izvinjavati, Jaco, ako možeš ili ne možeš. Postoji lekarska služba, postoje 3 najbolje bolnice u ovom dijelu Evrope u Beogradu. Odvedeš ih ceo dan, gledaš, procena je, bit ćeš spreman 25. decembra. 25. decembra se igra svetsko... Novembra. Decembra. Ili bit ćeš spreman 10. decembra. Do 10. decembra imamo osminu finale i četvrtfinale. Nećemo doći do tada, ti nam ne trebaš tada. Yes. I hvala ti za sve što si uradio, isposlovaću ti u slučaju dobre premije i to da je dobiješ i ti, i ide neko drugi koji je spreman. Dajte ljudi, kakva premija, bre, to je 100.000 evra, bre, to je smešno. Da li njima nešto znači to? Mislim, znači, naravno, svi bi mi volili da dobijem, ali to nije oni, deal breaker za najveći broj igrača. Vidim neke komentare, kaže, a da nisu otišli, rekli bi bolje da on išao s pola noge. Ja ne bih rekao. A druga je stvar što Pixi toko možda Lige Nacije imao prostora da napravi grupu od 35 igrača, a ne od 26 igrača. Od 35-40 igrača. Jeste. Ali on forsirao stalno ovaj isti sastav, manje više. Da. Tačno. Jeste. Ja majke mi ne mogu da vjerujem, drugo, ne mogu da vjerujem da se Pixi nije u današnjem razgovoru dotakao svoje vođenja ekipe. 90 minuta svojih na klupi. Samo da se, izviniš, da te prekenim, zapamti gde si stao. Samo ovo, evo tipa Mihajlo Savić kaže, Vlahović i Mitrović na 30% su bolji od svih ostalih srpskih napadača na 100%. Naravno da će da igraju. I sad njih dvojice igraju i mi osvojimo jedan bod i ispademo u prvom krugu. I vi ste zadovoljni. I vi ste ubeđeni da je to jedino rešenje i da ništa nije moglo bolje uopšte. Znači, ne biste ni da probate nekog drugog. Nego kažete, ne, ovi su, brate, ovaj sa jednom nogom je bolji, pusti ti to, nemoj ništa da menjaš, nek igra, on nek šepa tamo nekako do gola. Ljudi, daj bre, to je o čemu pričamo. Svetsko prvenstvo, došli na svetsko prvenstvo. Nerealno, bre. Evo, ovi komentari me ne ubijaju pojem. Ovi komentari me ubijaju pojem. Znači, prvo, okej, povedi ih, ali ih stavi na klupu jer nisu spremni, povređeni su. Nije čak ni pitanje forme, povređeni su. A to ti govorim, Laco. Karim Benzema, zlatna lopta svijeta, izabran 20 dana pre početka svjetskog prvenstva. Real gazi sve redu. Nije bila nikakva analiza, naravno. Dešane ulazi u problem, hoće li bi, neće li bi. Jeste. A ja sad...
Martinez iz Belgije, rekao sam ti, ovaj ga je očero kući, ga je vratio kući. Samo yes. jednom je trebao da je čušne sa pol metra u gol. Nije ni to. E, ali nije, ali nije ni to. Zato što nije igrao dva mjeseca. Yes. To je tako. To je u fudbalu tako. Na evo on danas, evo što kaže Paolo isto Maldini. Ej, čao, Paolo Maldini, bona se. Ovaj, kaže, Hrvatska danas izmenila pet igrača, Modrić i Kovačić idu napolje. Čoveče, to sam hteo isto da se nadovežem na to. I oni prolaze dalje. A idu u penale, znači gotovo, idu u penale. 97. minut utakmice. Japan ih je nadigrao, u 90 minuta je Japan bio bolja ekipa, posebno u prvo poluvreme. U drugom su se vratili, bili su tu egal. 97. minut, kad ja već gledam utakmicu i razmišljam ko će šutnuti penale za Hrvatsku, on vadi dva čoveka koji bi sigurno šutili penale, Kovačića i Modrića. Ja rekao, šta radi ovaj čovek? Ali taj čovek ih je odveo dalje. Sa Pixijemom formom vođenja utakmice, da je bio na klupi Hrvatske, Japan bi prošao za 90 minuta dalje. Sa Pixijemom formom vođenja utakmice. Evo i Drulović baca selfie na obali, a kaže Kivi, co, a što nisi to pitao sve Pixije u Dohi, nego nisi smeo? Kao prvo nismo ni pričali sa Pixijem jedan na jedan u Dohi, bile su samo neke konferencije za štampu i to one zvanične FIFA. On se nije pojavljivao na konferencijama za štampu u našem taboru, tamo gde smo mi trenirali, nego su dolazili samo igrači, a Pixi nije. Nismo ni imali priliku da ga pitamo. Prilika da ga pitamo bi bila sutradan posle eliminacije, jer su oni ostali ceo taj dan u Dohi, leteli su, znači u subotu su bili ceo dan tu, tek u nedelju podne su poleteli za Beograd, dakle imali su celu subotu da razgovaraju sa nama, da organizuju konferenciju za medije i da se ispričamo o svemu tome sa selektorom. Eto, zato nisam pitao, zato što nije bilo nikakve prilike da ga to pitam. A ovo za Jović je tačno. Protiv Bahreina nije mogao da igra. Za Udebljao ne znam, ali u svakom slučaju jeste da nije pružio dobru partiju. Tamo dao je na kraju gol, ali onako što se kaže na silu. Plus naravno protiv Bahreina, da se ne lažemo. Nije to protivnik kao ovi što smo imali na svetskom prvenstvu, ali otkud ti znaš kako bi on za 10 dana od tada igrao? Otkud ti znaš? Mi smo sa Bahreinom igrali kad? 18. ja mislim. 18. smo igrali sa Bahreinom. 15. smo, jeste. 18. smo igrali sa njim. Znači, nedelju dana kasnije igramo prvu utakmicu. 10 dana kasnije igramo drugu utakmicu. Ko kaže da on u tih 10 dana ne bi mogao da se popravi, uđe u formu ili šta već? Eto, to su stvari koje su meni nevjerojatno. Takođe, samo da napomenem, mali detaljčić uopšte, možda nije uopšte bitan ili ne znam šta. Naši su poveli Kuvara sa sobom. Iz Star Pazove. Iz Sportskog centra Fudbalskog saveza, zna sve igrače, tamo isto Kuva kad se igrači okupe i tako dalje. Danas, Brazilci dolaze na stadion. Prvi na vratima slačionice je Kuvar. Reprezentacije Brazila, koji pozdravlja sve igrače, Neymara, Viniciusa, ovoga, onoga. Prvi, Kuvar sa kapom onog. Prvi je on tu u slačionici i svi ga pozdravljaju i on dočekuje između ostalih, tu sad ova ostala ekipa, maseri, fizioterapeuti, ovi, oni lekari, šta ja znam, pomoćni treneri i tako dalje. Kuvar je tu. E, to je onaj timski duh, to je ono, svi smo zajedno, niko nije ni iznad, ni ispod, svako radi svoj posao i svako se bavi svojim delom posla i svako je zaslužan za uspeh. Tako treba da bude i kod fudbalera. Rođače, ne možeš, povređen si, radio si sa privatnim trenerom i on te je urnisao, vodim te, ali računaj da ćeš ući tek kad procenim da si dovoljno spreman ili kad moja lekarska ekipa kaže evo on može da odigra utakmicu protiv nekog. I to je to. To je jedini. Drugo, kapo skidam Pixiju, izvini samo. Kapo skidam Pixiju za ovo što je rekao za sportski centar FSS u Stare Pazovi, zato što je tamo bila rašomonijada, tamo se, kao što je on i rekao, šetao se ko je stigao, ulazio ko je stigao, korišena je Stara Pazova i za druge neke stvari, da se okupi ko treba, da se tamo dovedu, pa da se tamo sa njima razgovara i tako dalje. Totalno ne fudbalske stvari, da kažem.
I ako je Pixi to zaista, kao što kaže, rešio skroz, na tome mu svaka čast i skidam mu kapu. Tako da nije sve negativno, ali ima mnogo negativnih stvari. Jedna od negativnih stvari je takođe ova koju je on rekao, treba iz ovoga da izvučemo pouke. Rođače, 2006. 2010. 2018. Koje si pouke? On izlači ima pouke. Koliko puta treba da izvučemo pouke? Svako svetsko prvenstvo izvučemo pouke. I jesmo naučili nešto? Nismo. Znači, te pouke koje smo izvukli ili ih nismo izvukli u stvari, ili na zabole, idemo sve iz početka. Znači, bukvalno gumica, ono, kao na tabli, ono, znači, brišem sve i evo ga novo svetsko prvenstvo, ajmo sve iz početka. Kako ćemo? Čekaj, a pričaš o tome da treba da izvučeš pouke. To smo pričali 2018. pa si izvukao neke pouke. Ok, nisi ti vodio ekipu, naravno. Da si gledao, razgovarao sa ljudima, pričao sa igračima, gledao šta se dešava, gledao utakmice na kraju krajeva. A koje si pouke? Šta? Mi smo više bodova osvojili u Rusiji nego ovdje. Alo? Alo? Kaže, treba da izvučemo pouke. Pouke, jedna pouka je da ne vodiš povređeni igrače, to pod jedan. Ne da ne vodiš, lažem ja, da ih vodiš, ali da ih držiš na klupi dok ne budu spremni da ti uđu u igru. Sorry, jako mi je žao i u velikom smo problemu. Evo, jel ne bi bilo bolje da smo došli u Bahrein i da je on rekao, slušaj, evo nam prvi trening ovdje. Pogledaj koliko ljudi rade. Evo ovu šestoricu, sedmoricu koji ne rade ovdje. Imamo veliki problem. Pitanje je da li će igrati Mita, Vlahović, Kostić, ovaj, onaj. Uradit ćemo sve da ih oporavimo, ali da javnost u Srbiji zna, vrlo je kilavo. I protiv Brazila oni najverovatnije neće igrati, jer nema šanse da ih oporavimo da da. Ko bi mu šta rekao? Ko bi mu šta rekao? Je li ih on povredio? Nije. Je li ih on lečio ili ne znam šta? Nije. Ko može onda nešto ti kaže? Dokorno. Aco, ono što ga ti hvališ da je on sredio staru pazu, pa nije njegov posao da sređuje staru pazu. Nema on šta da sređuje. Njegovo... staru... Nije njegov posao to. Nije njegov posao to. Nije. Posao je saveza. Dobro, potegao je neke stvari. Eto. Dobro, možda je od njega krenula inicijativa, ali nije njegovo da se hvali tim da je stara pazova skrećena, da ne može tamo neko duđi. Njegova stvar je da vodi ekipu 90 minuta na način da ona ostane neporažena poslije 3-1. Poslije ekipe s Afričkog kontinenta. Protiv ekipe s Afričkog kontinenta. Njegov posao je da privede poluvrijeme kraju za gol prednosti ako povedeš u 36. 7. minutu utakmice 2-1. Okreneš. Protivnik pada psihički, videlo se, pogledaj, gledao sam 100 puta drugi gol, poslije toga sam gledao reakciju Švajcaraca, koji su se hvatali za glavu, koji u tom trenutku su bili izgubljeni. Znači, trebalo izdržati to što on kaže danas da smo izdržali, on je već imao spremljene dve izmene. Ja sam se uvatio za glavu, mogu misliti kakve su te dve izmene bile. Ništa ne priča. To je problem, to je taj problem o kome on ne priča. To je to, a ne da se hvali da je on sredio staru pazu. Kaže, pustite čoveka da odradi evropske kvalifikacije, pa ga onda razapne. A, dobro. Ma niko njega... Ja sam opet rekao, i ti i ja smo rekli odmah na početku priče da ja ne bi volio da on bude smenjen. Pogotovo ne da bude smenjen sa onim sa kojima se pominje da će doći. Pogotovo ne sa njima. Jeste. Ja sam to rekao, ali mene boli što on danas nije video u sebi ni jedan jedinu problem zašto smo mi ovo. Ja sam tebi rekao, pa ovo je najslabiji učinak na svetskom prvenstvu od kada? Od kada? Od 2006. Ali nemoj da se... 2006. je grupa bila... užasno teško. To pod jedan, pod dva, povredio ti se Vidić u pre prvog meča. Raspala ti se odbrana zbog te povrede. Ma, povredio je Petko tada spisak. I to je isto tačno. I onda je krenulo sve. I to je isto tačno.
I to je isto tačno. I sukob Vidić Kežman i tako dalje, tako dalje, pa Sava pegla sa Kežmanom, da se smire strasti i tako dalje. A ja to znam, da, znaš i ti, bio si i na pripremama uoči tog svetskog prvenstva. A Kežman ne nosi gol na treningu, svi nose gol, on ne nosi gol, pa onda Neša, moj tadašnji fotoreporter Sportske centrale, to slika, pa mi stavimo tu fotku kako ovi nose, njih, ne znam, 6, 7, 8 nosi, Vidić, ovaj, Zavo, ne znam, nose gola, a Kežman onako češe, da ne kažem šta, poredi, i onda stavimo tu sliku i onda zove Kežman i kao, što si stavio onu sliku? Rekao, brate, slika je, kako kažem, slika nije lažna, jeli? Što ti ne nosiš gol? Drugo, da se nadovežem sad na ove neke komentare koje izlaze. Mi sa ovom taktikom, sa ova tri defanzivna igrača, sa ovako ofanzivnom, mi nećemo proći kvalifikacije za Evropsku. Koliko god da nam je grupa lagana i koliko god da možemo autobusom na svako gostovanje, mi nećemo biti prvi u toj grupi. Da odemo direktno dalje. Otići ćemo u baraž, a baraž i sam zna šta sve nosi. Ma znam, drugo, što ti moraš, evo ovo što kaže, da li ćemo menjati taktiku kvalifikacije. Pojent je u tome da mi nismo ni imali taktiku, osim one koje smo primenjivali. Naš su pročitali, Aco, pročitali su nas s ova tri defanzivna, samo da me pogrešno ljudi ne shvate. Ja zaista mislim da su ova naša tri defanzivna igrača dobitak za Srbiju u narednom periodu, ali u drugoj formaciji da igre. Ne ovako. Jer ti za tu igru tamo ti moraš imati, danas sam pročitao ili juče, ne znam, došlo mi je pod ruku sjajan komentar Grofa Božovića. Ti moraš imati pit bulove na sredini terena da bi igrao sa tri igrača pozadi u današnji futbol. Pa jeste. A mi smo imali pudlice u srednjem redu, a ne pit bulove na ovom prvenstvu. Da, nemoj da se uvrede, ne mislim figu, nego figurativno kažem. Da, jesu. Ali opet ti govorim, poslednje gde su krivce u kojima tražim, to tražimo u igračima. Igrači su poslednji krivci za ovaj rezultat. Kaže, ko rekao ovo? Zorica kaže da ste i vi na njegovom mestu, neke stvari ne bi rekli što je normalno, možete da ga osuđujete koliko god, ali ovakvog selektora nećemo imati posle njega, pretpostavljam, u skorije vreme. Da ste vidjeli njegovo mjesto, neke stvari ne bi rekli. Recimo, kaže, analizirali smo poraz od Kameruna. Pa šta je tu problem da se kaže, kako si ga... Šta kaže ta analiza? Šta je problem da se to kaže? Šta je problem da se kaže, imamo povređene ove igrače i nažalost oni neće moći da igraju protiv Brazila. Evo da krenemo protiv Brazila, pa ćemo vidjeti posle kako stoje stvari. Šta je to problem? Ne bi rekli. Vi ne bi rekli. Ako je on već po dolasku u Bahrein znao da i ako prođemo nećemo ništa uraditi u osmini finala, a ja mislim da je plasman u osmini finala veliki uspeh, doći među 16 najboljih zemalja na svijetu u fudbalu. Ja mislim da je to veliki uspeh za našu zemlju. Ja ne znam zašto on to omalovažava sada. Ne razumijem, on kaže šta smo mi očekivali, polufinale, finale. Iz ove njegove priče kao da je on to očekivao. Za mene je plasman u naredni krug svetskog prvenstva, ja to nisam doživeo do sad, za 52 godine, dva puta u životu sam doživeo. U Italiji, kad smo se zvali SFRJ i... I 98. I 98. kad smo se zvali SRJ ili SCG, više se, ne, SRJ smo. SRJ. Ne sjećam se više kad je to šta bilo. Jeste. Prema tome, ja to verovatno neću više doživjeti nikad kako je krenulo. Da vidim naši... Tebi će da strefi. Pa oće, jer majke mi ja to... Ti znaš, ja sam ti rekao, ja nisam spavao noć pre Švajcarske i nisam spavao dve noći poslije Švajcarske. Jer mislio sam da me više reprezentativni fudbal poslije svih načina kako se biraju predsjednici, kako se biraju selektori, kako se ovo ne može dotaknuti. I sada nasednem na sve ono što je bilo u kvalifikaciji i u Ligi nacija i napalim se kao nikad u životu za ovo. Da. I onda dođe da mi kaže, pa šta, i da smo se plasirali u osminu finala ne bi ništa uradili. A pre toga kaže, šta ste očekivali vi, polufinale, finale i ovo.
Razumem, ne, čovjek je upadao sam sebi u milion rečenica danas. Jeste. Ne, meni je najgore to što je rekao za taj plasman u osminu finala, odnosno prvi krug, da je ogroman bezobrazluk to što je rekao, mislim bezobrazluk, nepoštena izjava, to da ti kažeš sve i da smo prošli, ne bi ništa uradili. Kakav je to uopšte pristup igri, sportu? Kakav je to pristup sportu? Koliko puta smo mi u raznim sportovima, uključujući i fudbal, na Novom Zelandu, pobeđivali bolje od sebe? Zato se igra fudbal, zato što nikad ne znaš ko će pobediti. Sport generalno, naravno. Stvarno nikad ne znaš. Stvarno nikad ne znaš. Brazil igra kod kuće svetsko prvenstvo, izgubi 7-1 od Nemačke. Alo, je li to neko očekivao? Ne, naravno da nije. Niko nije očekivao. Nije sramota. Ali ne možeš reći, ma mi ne bi ništa ni uradio. Čekaj bre, što si išao? Što si išao? Da ti dupe vidi puta? Daj. Drugo, koji je to uopšte pristup, kažem, prema sportistima, ljudima koji su sportisti? Koji je to pristup? Ljudima koji su ekonomi, koji ginu tamo, nose 3,5 tone opreme. Peru svaki dan, šorceve, majice, treninge, ovo, ono, trenerke, levo, desno. Fizioterapeuti, masaže, terapije, ove, one, levo, desno. Koji to prema njima odnos? Kažeš, ma ne, nema njima. Ne, mi nećemo ništa urediti. Čekaj, što vodiš, što ideš? Ti idi onda, brate, sam tamo, povedi 11, neki igra tih 11 i čao, zdravo, ne treba im niko i doviđenja, prijatno. Odigraju to, skinu kopačke, odu na bazen, dođu za 4 dana, odigraju još jednu utakmicu, odu na bazen, dođu posle 4 dana, odigraju još jednu utakmicu i čao, zdravo. To je to. To smo rekli da će bude, jednako nas ništa dalje ne interesuje, jednako nećemo ništa da uradimo, došli smo malo shopping, malo zemba, sunce, to, bojica i čao, zdravo. Tako ispada. Tako je, pa ti kažeš, mi svakako ništa ne bi uradili, eto, ispada tako. A pogotovo svi ovi ljudi koji su došli 5.000, najmanje, a verovatno mnogo više. Pa to je užas, to je užas. To je najveće crno u celoj ovoj priči. Ti ljudi koji su, sam znaš koliko je bilo teško doći u Katar, ti koji si imao mogućnost da se akredituješ, da nisi imao, treba da juriš karte da kupiš za utakmicu. A na sve to, koliko je užas bio da avionsku kartu obezbediš, da obezbediš smeštaj i sve to. E znači, ne samo iz Srbije, Aco, nego je bilo iz bilo koje kraja sveta užasno teško doći tamo. To znaš i ti znaš bolje to ljudima, ti te treba da objasniš šta sve treba tu, ali dobro. To ma haos i karte i smeštaj i registracije, i znači, ovo ono. 5.000 ljudi dođe tako na tribinama i ostavi i grlo i srce i emociju na tribinama, ode ko, da ne kaže sad, nisam upotrebljivo teške reči i uvrede, neću ni sad. I onda čuje posle 3 dana sumiranje, pa šta i da smo prošli sledeće, da bi šta uradili. Pa koliko bi tim ljudima značila pobeda na švajcarskoj prolazu? Pa ja to ne mogu da osetim. Ja ne mogu to da osetim. Ne mogu da osetim. A samo nešto da te pitam, pošto si ti bio i u Berlinu i tamo si se susreo sa sličnim debaklom kao ovo što je bilo. A, na basketu. Na basketu, da. Da li ti je proziv kada neće ići u Pariz, nego će doći u Beograd, na nekoga udarila direktno? Naravno da jeste. Bez obzira na ove što ih on pominje, bočne udare za koje neće da kaže. To je po meni. To je. Da li ti je udarila na nekoga koji nema veze s njim, sem što ima istu funkciju kao on? Ne znam na šta misliš, moraš, evo, stvarno sam se izgubio. Znam na koga je mislio, na bočne udare i to sve, to nam se svi znamo, ali mi je isto malo... A ko je otišao iz Berlina u Minhen, a nije došao u Beograd? Kari Bešić. Ne znam zašto, razumiš, ja sam to u prvi mah shvatio da na njega udara, jer je Kari Bešić nije sletio s igračem u Beograd. Ma ne, mislim, ne znam da li je stvarno to, mislim sam da je priča generalno o ovoj...
Pa ja sam mislio, ali ispalo je kao da udara na njega. Brat po ordenu. Ne, mislim, iskreno mislim da nije. Mislim da je ista ova ekipa za koju je pričao o bočnim udarima i o svem tom. A što nije rekao imena danas? Eto, ne znam. Eto, to je još jedna priča o tome. Odgovorit ću na sva vaša pitanja. Sve ću da kažem, ja imam obraz, sve ću da vam kažem i onda kažeš, dobro, pa ko je to? A znate vi kada? Pa evo, ne znamo. Evo. Ajde da se pravimo svi ludi. Ne znam. Ne, nego treba ja da kažem ko je, pa da sutra mi dođe poziv da idemo da se tužim i ovo i ono. Jer su ti iskusi već po sudovima se vuku 15 godina, 20. Ne znam. Ili to, ili ti stigne neki drugi poziv, tipa odsluženje, znaš ono. Da, naravno. Javite se u KPD, imate neku kaznu tamo za ostala, niste jasne. Platili 1000 dinara dan, pa vi vidite. Jasno. Zato ti kažem, i što je rekao na početku konferencije, odgovorit ću na svako vaše pite. Jeste. A nije odgovorio na naše, sva naša, mislim naša, pitanja novinara koji su bili u Beogradu i nije odgovorio na sva pitanja, niti je rekao sva imena. I to je isto point. Ali pre svega, eto, tih nekih par stvari, kao fizička sprema je jedan od razloga, ali nije alibi. Kameru smo morali da dobijemo, napravili smo analizu. A šta kaže analiza? Ništa. Mislim, ne znam. Koja analiza? Tako je, čovjek rekao. A je li veruješ ti da je ovaj stručni štab koji on imao tamo mogao da napravi analizu Valjanu, da u narednoj utakmici ne napravi istu grešku? Mislim da se najbolje to videlo da li može ili ne može, da se videlo na terenu. Ha. Ne moram dalje ništa pričati. Tačno. Već. Znači. Dobijamo ovde ljubavne poruke, hvala. Da, čovjek rekao da ne bi prošli dalje jer nismo spremni i to je okej. Okay. To je okej. Okay. Znači, ali onda izađi i reci, ljudi, nismo spremni. Imamo povređene igrače, oni ne mogu da igraju, pogotovo ne na nivou svetskog prvenstva, koje zahteva svetsko prvenstvo, Brazil, Kamerun, Švajcarska. Igraćemo se nekom alternativom i to je to. Pa šta nam Bog da? Ko bi šta rekao? Ništa ne bi rekao. Kivi kaže Japanac nas uništio. Ne, nije Japanac. Jedan drugi je kondicioni trener. Gerald kaže, lako je biti general posle bitke. Pa nismo mi samo posle. Naljuti će ti se ako kreneš tog i dalje da pominješ jedan tvoj bliski kolega, tako da... Dobro, neću. Bolje da ne pominje. Čuteću, da. Mislim tako. Znam. Da ne pominji ga više. Znam. Reće da to radiš iz drugih pobuda, ne. Što ne bi me čuo. Evo, Vladimir Pejić kaže, treba da spustimo loptu i još jednom da pogledamo konferenciju malo pažljivije. Ja ovde imam ispisano dve strane sa konferencije koju sam prepisivao, znači zapisivao one najvažnije Pixijeve izjave. E sad, ne znam da li može pa živi od toga. Jedno sam ispisao tri strane. Ja ti iskreno kažem, ako je budemo pratili pažljivije, završit ću u Lazi večeras. Vezaće me za krevet. Ako budem pažljivije prati. Ja se i ovako pola zaboravio danas od 3 sata, sad si me podsjetio šta je. Šta ću? Naš cilj je da informišemo ljude i da u ovom podcastu vide bre neke pametne stvari, nešto stvarno što se dešava i kako mi to na kraju krajeva analiziramo, ali evo da vide ništa mi tu tipa Pixija smo pustili kakav jeste i da vidite evo šta je rekao. Sad malo pričamo o tome, može svako da razume na neki svoj način, neko ovako, neko onako, ali generalno čuli ste i šta je rekao i šta je uradio. Evo, Stefan Macanović isto pita zašto Mitrović nije ni jednom vadio iz aviona, se videlo da je čovjek mrtav u 30. minutu, naravno. Znači imaš opciju ili da ga vadiš na poluvremenu ili da ga stavljaš samo drugo poluvreme, ti ne radiš ni jedno ni drugo. Pustiš ga celu utakmicu, totalno bez ikakve zadrške, a znaš pri tom, evo sad si pričao, danas si rekao sam, došao ti je sa longetom, onom plastičnom na nozi. Nije trenirao uopšte sa loptom kad smo došli u Bahrein i došli onda u Dohu, prva 2 ili 3 dana ovde nije trenirao. I ti ga stavljaš 90 minuta. Alo, majstor.
Evo, i onda kažeš, mi smo bili šokirani. Sad već traže da kažemo ime kondicije. Ma nije moje da govorim ime kondicije, to znaju. No nije point u tome, to ljudi, ali stvarno. I stvarno, nije point. Treba ja sad da kažem ono što je Pixi trebao da kaže. Ko je taj što mu je stavio longetu? Ko je taj koga trpi bočne udare? Ko je to taj? Pixi, kaže, pa to Pixi treba da kaže. Meni se ti, ma naravno, kaže, meni se ti ljudi ne dotiču i ovo i ono. Ali ti ljudi su te sapleli. Ti ljudi su pokazali da su bolji nego ti, peta zvezdina zvezda. Taj osrednji štoper u koji je primao po 7-8 kad je igrao u ligi našoj. Ti ljudi su te sapleli, ako se na njih pozivaš. Navukli su te na tanak led da uradiš ovo što si uradio, da odvedeš nespremne igrače, da odvedeš povređene igrače. Čemu služi analiza kada igrači ne mogu da igraju, činjenice i to je isto. Znači. Oh. Ne. Tako da, ali kažem ti da ova njegova danas konferencija za štampu pravi problem upravo njemu pred kvalifikacije za evropsko prvenstvo. On je danas imao savršenu priliku da naciji, toj naciji za on kaže da koja ga podržava i koja je uz njega, koja navija za njega, objasni šta se dogodilo tamo. Jeste. I nikomu ne bi zamerio ništa. Niko, jedne reči, Jacu, da je rekao, ljudi, ja sam pogrešio. Trebalo je umjesto tog, da ostavim kući, rekli su mu da se... On je prva konferencija za štampu na svetskom poslije Brazila, on je ostavio polje, ogromne polje sumnje, kad je rekao da su ga igrači prevarili. Ko je to? Pa? On je udio prvi razdor u atmosferu tima kad je izrekao to nepoverenje. I nije ga objasnio nikada više poslije toga. Koga je to prevario? Koji su to igrači koji su ga prevarili? A sad treba s njima dode u narednih 10 utakmica evropske kvalifikacije. A oni ga prevarili ovamo. A oni ga prevarili. Pa ljudi, o čemu pričam? Drugo i ovo, evo što Vladan kaže, Vladan nije. Kaže, čovjek, za 10 godina ćemo biti svesni uspeha na ovom prvenstvu, o čemu ovo pričaš? Stvarno, evo to je Pix rekao, u ovim mojim, jeli, što sam gledao, kaže, veliki uspeh smo napravili, bit ćemo svesni tek za 10-15 godina. Koji veliki uspjeh, da kakvi 10-15 godina budeš svestan? Evo, prošlo je koliko? 16 godina od 2006. Koji smo mi uspjeh napravili? Isto smo završili. Koji smo uspjeh napravili? Koji smo 2010. uspjeh napravili? Imali smo više bodova nego sada, pobedili smo Nemačku. Eto, to je jedino. I kaže, bit ćemo svesni. Pa evo, danas smo, posle 12 godina, ja sam danas svestan da smo imali bolji uspjeh u Južnoj Africi nego danas, ovde u Kataru. Šta ćemo sad? Imao si bolji uspjeh u Rusiji 2018. Kad smo svi bili redom protiv smene Muslina. Ja ne znam da li iko bio za smenu Muslina. Jeste. Imao si, osvojio si više bodova. Jeste. Znači, a imao si skoro istu grupu. Kažeš, osim Kostarike, naravno. Umjesto Kameruna, Kostarika, sve ostalo si imao isto. Naravno. Ok, isto si igrao 2-0 sa... Šta? Ma ne, evo vidim već opet rešenje na Juriti Pixija. Nije rešenje na Juriti Pixija. Ma nije, ma ne. Odmah smo rekli ti ja zaista, ali mora nešto da promeni u načinu rada. On opet kaže, mi smo igrali... Kaže, nije hteo tada kaže da zbog drugih ekipa da ne bi to znali. Pa čoveč, oni posle 7 minuta vide, bre, da ovaj ne može trči, bre. Pa šta ti je, bre, pa šta? Alo, bre, o čemu pričam? Šta možeš sakriti, Jaco? Ne možeš sakriti ništa više, šta ti? Ništa ne možeš sakriti. Zatvaranje treninga i ovo i ono, a nemoj me zafrkavati, gleda ti neko 4 godine kvalifikacija, neko ti je gledao prijateljske, neko ti je gledao Ligu nacije, neko ti je radio, pa što... Jer ti ne misliš, 8 mjeseci smo bili na radaru Švajcarske i Brazila, dve ozbiljne, više nego ozbiljne zemlje futbalske. Da ne naravno, kažem, ja stalno pričam o tome. A pogledaj ih na Fifinoj rang listi gde su. A nisu tamo slučaj. Jeste. Nije slučajno Nole 15 godina najbolji teniser svijeta. Ljudi moji, to ima milion propratnih stvari koje prate to.
I sad ćeš ti nešto sakriti od 14. do 20. Kad je bila prva? 24. nove. 24. A sakrićeš magarc. A ovo što kaže Stefan, koji to treneri su ga izbacili? Nije on u reprezentaciji uopšte, on je lični trener naših fudbalera. Naših najboljih fudbalera. Ovaj... Velikog broja naših najboljih fudbalera. Znači... Onda da, evo ovo što kaže Milan Simić, isto. Piksi o svem onako laički od oka, od broja golova. To kao dali smo 6 golova, dali smo. A nismo dali 6, dali smo 5. Broja povreda, šta, da, kako. To je ono što ti ja govorim. Kao da je onako ofrlje, evo što kaže, kao ekipu iz treće Afričke lige, a ne svetsko prvenstvo da komentariš. Pa dobro, nema, kao, znaš, to, 5-6, gore dole. Koji sam ja utisak stekao, Aco, da se on mnogo bolje... Prosto sve, ode, laptop, sve. Ma sve, nema, evo, sipam vode, pa da ne slomijem češ. Meni se čini da je on mnogo bolje pripremao današnju konferenciju za štampu nego utakmicu na svetskom prvenstvu. To je ono što je problem. Evo, kaže B. Matić, Aco Srki, sada ste rekli, nema kondicionalnog trenera, naljutit će se kolega, pa eto i vi krijete, a očekujete Pixija da kaže nešto. Pa čovječ, on je selektor, valjda on treba da kaže. Sam ja selektor. A najbolje ja sad da napravim 5 imena ovde i da ne izlazim iz suda narednih 5 godina. Ma ne samo to, nije poenta u sudu, nego čovječe, alo, to je njegovo, njegovo je to da će da kaže. To je na njega uticalo direktno. Pa da ima neki autoritet. Ja nema, evo, mi vodimo ovaj podcast i to je to. A on valjda, on je valjda selektor, valjda, on može kaže ko, šta, kako, komu je radio o glavi igrači. Živan Srkić će dobiti infar, pa jeste. Evo ga, sve se, briše čelo, ono. Pa hoću, kako neću, zato što zaista, ali ono što smo pričali, ja i ti smo u novembru, u oktobru krenuli još sa ovim. Ja sam na osnovu svega što se dešavalo u kvalifikacijama, zaista sam mislio da možemo biti mnogo bolji. Nešto se tiče ovoga što on kaže, narodu se sviđa kako igramo. Nema šta narodu da se svidi, ljudi moji, što vam je? Treba da imamo rezultat. Ja bi najsrećniji bili da smo igrali kao... Pa neko je rekao gore. Neko je rekao, izvini. Da smo igrali. Evo, kaže, futbal, Nikola, kaže, Hrvati opet igraju antifutbal kao 2018. I evo ih u četvrtfinalu. Bi se neko bunio od nas da igramo antifutbal? Ne bi, brate, nikad, ja bi prvi rekao, evo, potpisujem. Ne da potpišem odmah, daj, potpisujem odmah, idemo... U četvrfinale igramo antifudbal, najružniji fudbal na prvenstvu, a mi u četvrfinalu, brate, laganezi. A euforija bi bila 30.000 puta veća nego sad. Ovo bi pričao, brate, pa evo, da damo primer 91. Lige šampiona finale. Je li ono bio fudbal ili antifudbal? I ko danas priča o tome? Pričamo mi, eventualno, onako. I opet kažeš, ma, da te uzeli titulu... Prvaci Evrope, jedno piše na ušonji tamo i doviđenja prijatno. Je li tako? Je li se neko seća toga? Neki stranci kažu, a ne, vi ste na... Ko kaže? Ne kaže niko. Ne kaže niko. Ja sam niko ti pričao šta je Miha pričao godinama poslije toga, kad je Ljubko držao sastanke za tu utakmicu. Non stop im je pričao defanzivi, kako će da stoje kada Olimpik napada. Onda ga u jednom trenutku Ljubko pitao, o, Miha pitao, Ljubko, a bogati kad mi imamo loptu, šta da radimo? Daj njima, kaže. I Ljubko ih je doveo do finala, doveo ih do pehara. A ovo što pita Alex, kaže, Aco, jesi mislio na onu kupovinu, kad si rekao posle tekme Švajcarske, na nekog iz FSS ili nekog od novinara? Neko iz stručnog štaba, nebitno, mislim, nego čisto to je to malo onako bilo... Ne mu kažem degutantno, to je mnogo jaka reč, nego onako, neprimereno. Znaš, kao fazonu, ispali smo, ajde, iskoristimo još da idemo ovo da pokupujemo, malo se slikamo tu selfie ispred stadiona i eto, i sutra avion, ćao, via Beograd. Mami se. Kaže, dajte malo svrniti se na euro. Pa euro je daleko, to je u martu, ko zna šta će do tada bude. No. Stvarno, stvarno.
O euro neću da razmišljam. Euro je toliko daleko i toliko... Evo, Marko Milošević iz Požarevca kaže, otišli ste da se sunčate, sve vam je plaćeno. Dok pola Srbije radi za 50.000 dinara i u kreditima. Mm-hmm. Jeste, da. Pogotovo je tebi sve plaćeno i to. Da, da, sve, apsolutno. Mm-hmm. Voleo bi da jedno... Švajcarci plaćaju. Da jedan put objasniš narodu kako si došao tamo. A čudima nekim. Koliko je trebalo nervoze i odricanja i porodica da ti istrpi zbog svega što si tamo. Nema veze to, sve nije bitno. Sve nije bitno. Sve o svemu, bitno je da smo tu i da radimo i ovaj podcast i one snimke koje smo puštali svih ovih dana. Generalno smo bili sa ekipom još tamo od Bahreina, od bukvalno prvog dana tih mini priprema i uopšte polaska na svetsko prvenstvo, tako da smo zadovoljni smo kako je sve prošlo, pre svega smo zadovoljni što vas ima puno i kad smo kod toga, da iskoristim priliku naravno da vas pozovem da se pretplatite, ko još nije, da kliknete na ovo like i subscribe i na ovo zvonce, jer nam mnogo znači stvarno i tako podižemo i taj takozvani reach na YouTube. Generalno, mnogo više ljudi sazna za nas i samim tim imamo neku malo drugačiju težinu kada radimo ove podcaste što više ljudi. A tu su naravno i super chat i super thanks, pa ko želi da nas pomogne i finansijski može to da uradi, da klikne na ono malo dugmence tamo sa dolarom ispod četa i da nam pomogne. Kaže, kako je moguće da Srđan Babić nije igrao umjesto Vekovića, dečko je mnogo pouzdaniji? Pa to su ono, to su ta pitanja. Sad ću ti reći još nešto, mislim da ni tu Pixi nije pogodio, ne što se tiče direktno mesta u timu, nego da nije ispratio, iako je non stop se pojavljivala informacija iz Saveza kako je u Italiji, kako je u Španiji, ne znam da li je bio u Španiji ili u Nemačkoj, gde je i šta je. Mislim da nije ispratio trenutnu formu ACU igrača. Taj Srđan Babić je u zadnjih mjesec i po dana, ja sam pratio, igrao vrhunski futbal. Mm-hmm. Vrhunski futbal je igrao. Izvini samo, znači, da ti prekinem. Mislim... Ajde, recimo. Evo, Football Scout kaže nešto, pa nek ljudi čitaju. Pa ubaci vamo levo da se vidi većim slovima, ni ja to više ne mogu uvati, sve bez naoča. Pa sad. Ja ti kažem da ni tu Pixi nije pogodio igrače koji su bili trenutno, a ti znaš da je ovo svetsko, to smo pričali mnogo dana pre nego što je krenulo, da smo mislili da ovaj termin svetskog i ovako ovo posle liga da ide nama u korist. Mislim da ni tu nije baš pogodio i video koji su igrači u top formi i koji su igrači u klubovima igrali vrhunski, a koji nisu igrali uopšte. Meni samo nije jasno, u ozbiljnoj zemlji fudbalskoj, u ozbiljnoj zemlji gde Savez ima financije da zaokruži pripreme za svetsko prvenstvo, a mi smo to imali jer smo od prošlog svetskog prvenstva sasvim komotno mogli da živimo. Mogli da pošaljemo selektora odmah tog 29. ujutro, kad se Mitrović odigrao 28. u poslednju utakmicu, 29. ujutro sa lekarskom ekipom u London, da vidi u čemu je problem. I da proceni to, da ode u najbolje londonske klinike, najbolje londonske lekare, da li njemu treba longeta ili ne treba. A ne da on ide sam po Beogradu i da traži šta će njemu biti najbolje. Onog trenutka kad se povredio Vlahović, ajde da vidimo šta je sa Primicačem. Opet ista lekarska ekipa, opet najbolje bolnice u Torinu i u Milanu, da vidimo šta je. Ali to je ozbiljan pristup takmičenja. Bez ako ti već nemaš u glavi konferenciju za štampu 5. decembra i da kažeš kako smo mi sve to znali i bolila nas je briga, hoćemo li ući dalje ili nećemo ući dalje, jer ne bi dalje više ništa uradili. To je po meni jedna od tih katastrofalnih izjava, stvarno. Aleks Vita kaže, kakvu ulogu u Savezu ima Nebojša i Đorđe? Pretpostavljam, misle Nebojša Petrovića i Đoleta Mašinu. Oni su zaduženi, Nebojša Petrović je zadužen za video sadržaj
Saveza, Đole za društvene mreže. Rade super posao i jedan i drugi i odlično pokrivaju sve ovo što radi reprezentacija. Mogu ja sa tu nešto, nevezano za njih dvojicu, super rade posao. Možemo tu da imamo neke druge primetbe i konstatacije u vezi uopšte tog odnosa prema ostalim novinarima i tako dalje, ali što se ovih ljudi tiče, super posao rade. Tako da, eto, to je njihova uloga. Sve što vidite na društvenim mrežama, recimo, to je Đoletov. A pri tome moraš da pratiš šta kaže FIFA, kad smeš da objavljuješ, kad moraš da skidaš, ima stvari koje možeš da staviš na društvene mreže, ali moraš da skineš recimo posle 2 dana. Koje se fotke biraju, kad se stavljaju, koliko se brzo pušta, onda puštaš na 100 društvenih, mislim 100 po znacima navoda društvenih mreža, Instagram, TikTok, YouTube, i tako dalje, Facebook, i tako dalje, i tako dalje. Tako da ono, što se mene tiče, surovi profesionalci, surovi, u pozitivnom smislu, naravno, ovi super profesionalci i rade sve posao. Ali da se vratimo na ovu priču o Pixiju. Imali smo još neku priču, a to je da niko nije najavio povlačenje posle svetskog prvenstva. Bilo je to pitanje na konferenciji za štampu. Ja sam se stvarno nadao da uopšte o tome maltene ne treba da pričamo. Da li će se neko povući iz reprezentacije, praktično jedini koji je tu negde blizu, a ima onako važan status, je kapiten Dušan Tadić, blizu po godinama na to mislim. Međutim, ja mislim da je on više puta najavio da će igrati i kvalifikacije za Euro, nadamo se i sam Euro, tako da nema ko drugi, svi su ostali tu, niti ima nekog razloga da se priča uopšte o tome. Ono što meni takođe smeta, opet ona priča je li malo negativna, to je ovaj odlazak na veliko takmičenje, veliki uspeh. Ali pod jedan, nije bila takva priča na početku, nismo to čuli, znači bila je priča možemo prođemo prvi krug, dajte Brazil da se igramo, to, ovo je grupa sa kojom može da se igra, jeste teška, ali je to prilika za revanš, sve tako nekako kao otprilike proći ćemo, jeli? I to sve. A onda sad, posle svega, kažeš, otprilike, to je to. Plasirali smo se i gotovo. Što znači? Odnosno, da li to znači da treba da čekamo i evropsko i da očekujemo samo plasman i to je to. Ništa dalje. A izgleda i sve ove priče i to je ono što mene jako brine. To je ono što mene jako brine. Taj nedostatak motivacije, taj nedostatak nečega da se uradi neki zaista istorijski korak. Ovo je sad bila idealna prilika, Aco. Idealna prilika je bila sada da se uradi nešto. Yes. Ali da se ovakvim odjavom šampionata, jer ja ovo danas njegovu konferenciju smatram da je on danas to održao i da je s time završio. U sretnoj zemlji ovo ne bi uradio prvo pred novinarima, ovo bi uradio prvo pred stručnim savetom koji bi ga danas dočekao, ili ajde da mu daju 5 dana do otkuca izveštaj, dočekao bi ga i u Pazovi ga držao najmanje par sati da im objasni sve šta se dešavalo, zašto su bile izmene, zašto je bila postavka igre sa povređenim igračima, zašto je posle Brazila rekao da su ga prevarili, koga je prevario, da li na te igrače treba da računa dalje, kako će da veruje tim igračima u kvalifikacijama za Evropsko ako su ga prevarili u najvažnijoj utakmici od kad njih ima nogu. Najvećoj utakmici, najvažnijoj i to. To je sve što otvara sad ogromnu priču pred kvalifikacije za Evropsku. Sve ovo što on priča otvorio je ogromno polje sumnje za dalje. Ogromno. A imao je priliku da danas tačnim, preciznim odgovorima i jednom velikom dozom samokritike zatvori ovo svetsko prvenstvo na efektan način, kao što je vodio kvalifikaciju, na taj način da zatvori to. Teško pitanje, drugo što nas čekaju te kvalifikacije, a opet ima lufta do tada, znaš, ima 4 meseca praktično. I to je dosta vremena tokom kojih može, što se kaže, svašta da se desi i da se promeni. Misliš, ono vreme leči sve.
to ne mislim, to. Da, ne mislim, nego razne kombinatorike dolaze do izražaja, ima se vremena da se, da se ovo... Evo, Neo Planter ima jedno zanimljivo pitanje, kaže šta je bilo pozitivno? Čuli smo samo negativno, ili čuli smo negativno? Pozitivno je bio Vanja Milinković-Savić, on je bio pozitivno. Dobili smo golmana u, u velikom narodnom periodu, ako i tu ne, nešto sami sebe ne pokvarimo isto. Jer ja sam stekao utisak da je Pixi tako radio da bi na ovom svetskom prvenstvu i Čekić pokvario, da ga ima u rukama. Eto, tako je radio čovjek. Dobili smo, mada smo ih imali i pre ovog svetskog prvenstva, ja i dalje mislim da imamo dva, ako ne i tri, ajde, ali za dva sam siguran najperspektivnija odbrambena igrača u Evropi. Ali sa kojima još mora mnogo da se radi, bez obzira što su oni odavno u inostranstvu i bez obzira što, što igraju napolje i što igraju u, u renomiranim klubovima, ja mislim da se s njima još mora dosta na tome raditi. Ali kad bi se postavili u pravoj liniji i u svemu, da bi imali sigurno dva najperspektivnije defanzivne igrača. Drugo, dobili smo odmah da ti kažem jednog sjajnog Andriju Živkovića. Dečko je odigrao sve tri. Jeste. On je bio jedan od naših najboljih igrača generalno, u sve tri utakmice. Sve tri utakmice odigrao. Jeste. Neverovatno zreo i, i kompletan, kompletan igrač za tu, za tu desnu stranu. Nažalost, zbog naše taktike i svega, nije imao toliko ofanzivnih onih prodora i mogućnosti, ali je to isto tako, isto je uslovljeno i reci. Znaš zašto nije imao ofanzivnih, Hacu? Zato što je svoje defanzivne zadatke shvatao na najozbiljniji mogući način. On je zatvorio Viniciju sa cijelu, cijelu svih sat vremena protiv Brazila. On ga je zatvorio. Jeste. Sve stoji. I tu, tu oni nisu prošli ni jednom, dok on nije izašao, kad je izašao, prošli su oba puta tu. Jeste, sad vidim ovde komentar Joško Gvardioli je mnogo bolji. Jeste. Ne bi se složio da je mnogo bolji, nego je Joško Gvardiol igra dalje šampionat pored Dejana Lovrena, koji je već 15 godina već u reprezentaciji Hrvatske i koji je već igrao finale svjetskog prvenstva. I sigurno da je njemu lakše da igra tu nego što su njih trojica bila posložena tako kako je posložena. A mogla se napraviti taktika, priznaj ti, da i Kostić i Živković budu u ofanzivi, a da im neko drži leđe. To je to što, što je, je naravno, što je Grob Božović pomenuo, da ti moraš da imaš dva ili tri pitbula na sredini terena koji će da pomognu i ovoj trojici pozadi, a i ovoj dvojici po bokovima kad onu napred da zatvore to. E, to je to. Ali to nisam ja, to ima selektor koji, koji je najbolji, najbolji srpski igrač koga sam ja uživo gledao. On je najbolji srpski igrač koga sam uživo gledao. Ali sa njim se očigledno nešto dogodilo. Negde je promašio u kompletnoj proceni svega toga. Da, drugo, evo ovo što kaže Vladan, i plus na sve ovo, ovo je poslednje svetsko prvenstvo sa 32 reprezentacije, prvo sledeće je sa 48 u Americi, Kanadi i Meksiku, tako da ćemo i tu gledati veliku gužvu, naravno nadamo se da, će, da ćemo se plasirati na to svetsko, ali u svakom slučaju bit će drugačiji ceo sistem takmičenja, grupe i sve to. Tek ćemo imati kako će to sve da izgleda, neke najave su sada, ali vidim da se Wenger, Arsene Wenger se oglasio prekjuče, ja mislim, oko on toga. On je sad, njega Infantino, od kad je on ostao bez posla, njega Infantino gurnu u FIFA kao jednog u zvonu Bobana i to kao jednog od tih koji treba da, da uskladi sve te takmičenja, način, sistem, ovo ono. I FIFA je napravila radnu grupu kako da napravi svetsko sa 48 ekipa. To sam upravo juče čitao. I bila je konferencija za štampu Wengera. Jeste, Wenger ima konferenciju, da. I prvi,
predlog i najozbiljnije da bude 16 grupa po tri ekipe, ali se onda naravno odma digli pojavilo... se svi. Ne, kad igraju, znači u trećem kolu jedna ekipa mora biti slobodna, je li tako? U trećem kolu. Ne, kao neparan broj, jes. Neparan broj. E, šta će se dogoditi s tom trećom ekipom ako ovo dvoje dovoljno bude 1-1 ili 2-2 ili 0-0, a je zdravo. Znači, sad oni hoće to. E, sad je drugi je predlog da budu formirane dve grupe mini kao dva manja svjetska prvenstva sa po 24 reprezentacije i da oni odigraju kao što se igralo sa 24 u Španiji, u Italiji i da onda samo pobednici odigraju finale za svjetskog prvaka. To je druga mogućnost i pojavila se treća mogućnost da bude šest grupa Da, 12 grupa sa po 4 da se pojavi, ali da one budu u isto tako nešto slično, ovaj, pa da se onda... A dobro, isto, sad s obzirom da se igra u tri zemlje i može da ima 12 grupa. Uglavnom, nikada u istoriji FIFA se nije znao koncept sledećeg prvenstva kad se završi ovaj kao sad. Nikada. Katastrofa. Kao što se nije znao ni početak ovog svetskog prvenstva, odnosno bio je najavljen za 21. novembar, a onda su domaćini jednostavno, Šejk je rešio jednostavno da igra 20. tako mu odgovara i doviđenje prijatno. Plus, naravno, namještanje na finale bude 18. na nacionalni praznik Katara, Dan nezavisnosti, ili kako se već zove, sve o svemu njihov glavni nacionalni praznik i zato se igra 18. decembra i to je to. Dovoljno godina imamo i ti i ja da znamo koliko je pod Avelanžom i Blaterom trebalo da se promeni jedan zarez u pravilima FIFA, a šta sad rade, koliko se menja u svim takvim. Jest, to se sastančilo i sastančilo i sastančilo, najbukvalnije godinama, najbukvalnije godinama se sastančilo da bi se promenio taj jedan zarez, da bi se definisale neke stvari za kvalifikacije i tako dalje. Da ne pričam, evo, konkretno o, recimo, kvalifikacionim grupama, pa onda određivanje termina i to. Ja sam lično bio u Cirihu, u hotelu Mevenpi, kad smo dogovarali neke kvalifikacione grupe, nije ni bitno koje prvenstvo bilo, sve o svemu sedelo se tamo od ujutru u 9 do uveču u 9. Eto, bukvalno, znači 12 sati je trajali su tu pregovori, činjenica smo nekdo oko 5-6 već otprilike znali, ostalo je još par onih stvari, onda su došli ovi iz FIFA u UEFA kao, ajde, ovo gro smo dogovorili, samo još ovo malo, znaš, zima, noć, letovi i to, ajde to da dogovorimo i onda kao, ok, aj ovi malo popuste, onda popustiš ti malo i tu se negde nađemo kao neki kompromis se napravi posle 12 sati pregovora. E, tako se nekad radilo. Danas je ovo sve šamaraš, nema veze, daj 48, daj grupe, daj po 3, onda kao, čekaj, ne može 3, onda daj ovo, daj 12 grupa, ne mislim. A sve krivci TV prava, to je sve uništilo. Naravno, samo što više mečeva, naravno, i to je to. Francuska, Engleska je derbi, Brazil će razmontirati Hrvatsku, dobro. Šta mislite, koje će država dobiti stadion 974? Najnovija informacija koju smo čuli ovde u Doki je da će eventualno biti Urugvaj, zato što oni planiraju za 100 godina od prvog svjetskog prvenstva 2030. planiraju da se kandiduju za organizaciju svjetskog prvenstva zajedno sa Argentinom, valjda Paragvajem i, ako se ne varam, Čileom. Slagaću sve samo četiri južnoameričke zemlje da se kandiduju. Ti znaš koliko su pričali da će Atina biti 96. pa kad je Coca-Cola ušla u igru, da je otišla Olimpijske igre 96. Prema tome, ako Saudijska Arabija zagrize i ispegla pustinju, znaš gde će biti svjetsko prvenstvo. Samo njima ne treba ovaj stadion 974, pa će onda ode negde. Bila je prva priča da će ići u Tunis. Sad se pokrenula priča da će ići u Urugvaj, a sve o svemu tek ćemo da imamo gde će stvarno da ode, ali evo ga, još je tu, mislim, blizu je i vidimo ga ovde, tako da... Ali, sam znaš, ako uđu Arapi tu, da je to opet, da će se opet vratiti tu. Pa dobro,
Mislim, samo da ne bude u zimu, mislim, to je, a opet, kada bude u leto? Ne može Saudijska Arabija ista priča, znači igraš na a ista priča, 52, opet će biti zim. 52 stepena. Pa to bila neki problem sad, nikak? Bio je problem sam, evo ti, zbog ovih povreda i svega. To je, problem je, problem je zbog navijača, zato što mnogo njih ne može doći posebno iz Evrope. Zbog toga jeste, najveći problem za Katar je sada bio što mu je najmenji, ti si bio tamo i verovatno si vidio na licu mesta, koliko čitam po ovim svim sajtovima, ispada da je najmenji broj navijača na svetskom prvenstvu bio iz zapadne Evrope. Jeste, da, praktično da nema do sada Francuza, Belgijanaca, Holanđana, Nemaca, jako mali broj Španaca, jako, jako mali broj. E sad, pretpostavljamo ovo četvrtfinale. Da. Marketinga i zbog svega, ali plašim se kad neko od njih bude osvojio to na kraju da neće pominjati tih 15.000 mrtvih sigurno. O čemu oni pričaju, mada ja ne verujem da je bilo toliko mrtvih. Da, evo samo da dodam, pa mislim ne verujem, ne znam, ne bih da se mešao u tu priču, znam samo da sam pričao sa jednom našem čovjeku koji je gradio tri stadiona ovde i rekao mi je, baš i gradio, bukvalno došao je na pesak, što se kaže, i sve do kraja, dok nije trava već zalivana. I sa njim se znam već neko vreme, znači nije ono kao neki u prolazu, nego pričali dugo, znamo se i tako dalje. I on mi rekao, kaže, brate, nema šanse. Znači, to su takve kontrole kod nas. Ovo jedan lupi čekićem ono po prstu, dođu tri medicinske ekipe, dolaze policija, pravi se izveštaj, moraš da popunjaš milion formulara, a kamoli, ne bože, neko ti pogine. Tako da, moguće da je bilo ranije, znači 2010. su oni dobili svetsko prvenstvo, pa šta se dešavalo 12. 15. to je drugo, ali u zadnjih recimo 4-5 godina to je već onako poprimilo neke obrise žestoke organizacije i mislim ne žestoke, ne može ovde žestoka nikada bude organizacija, ali onako se pazi da ipak nije to baš takva divljina kao što bi rekli. Neko je još nešto pitao za naredno ili za ne znam šta. Samo da vidim šta je. Ali samo dok ti tražiš, samo da podsjetim sve. Činjenica da će naredno svetsko prvenstvo imati 48 reprezentacija ne daje za pravo, odmah da vam kažem, da će biti protok iz Evrope mnogo veći nego što je sada. To odmah da znate. Biće izuzetno teško i tu otići na svetsko prvenstvo. Mi smo mislili kad je evropsko napravljeno za 32 reprezentacije da ćemo lagano ići na evropsko, pa još nismo otišli tamo. Tako da znate da sigurno će biti u grupi jedna reprezentacija u šeširu ispred nas, ako ne možda i jedna u drugom, trećem, isto mnogo neugodno. Ne znači veliki broj reprezentacija na svetskom da će biti protok iz Evrope lakši, jer će i ostali kontinenti dobiti srazmjerno ovom protok na finalni turnir. Jeste. Da, samo da kažem, to sam zaboravio da kažem, da je FIFA pokrenula zvaničan disciplinski postupak protiv naše reprezentacije, odnosno Fudbalskog saveza Srbije, zbog nedoličnog ponašanja igrača i zvaničnika na utakmici sa Švajcarskom. To je bilo danas u rano popodne, je objavljeno to takođe zbog člana 13, a to je diskriminacija, i člana 16, a to je red i bezbednost na mečevima svetskog prvenstva, tako da je taj proces u toku, pa ćemo vidjeti na kraju šta će biti od toga i da li nas čeka neka, nadamo se ipak, minimalna ili minimalna kazna, ili da nas nekako propuste kroz neke igle na uši i da se ništa ne dešava oko toga. Tako da, eto, čekamo to, to će biti naredni dan, ne vjerujem, će skoro, sigurno će potrebati neko vreme, možda čak i do kraja svjetskog prvenstva, pa ćemo tek onda čuti šta će se desiti sa tim. Ma neće, za... neće biti sigurno do finala, to nema potrebe, a samo bi te podsjetio, ti to dobro znaš, 2010. kako smo otišli iz Južne Afrike, šta je FIFA pokrenula i kakav je bio epilog
Bilog, da. 2010. i šta se desilo poslije FIFA-ine odluke 2011. Da. Sećaš se ti veoma dobro toga. Sećam se, naravno. Koliko nas je sve to koštalo i kako se i to iskoristilo za neke druge priče i neke druge stvari. Pre svega to, kakva je priča napravljena poslije svega toga. Jeste. Zato me veoma se plašim šta će biti sada i kako bi moglo to da se izvuče iz konteksta cijele priče za dalje. Ništa, čekamo tu odluku FIFA, neće, kao što smo rekli, najvratnije neće biti skoro, možda za 20-ak dana ili 15-20 dana, ali u svakom slučaju pratit ćemo i to. Eto, toliko za danas, hvala vam puno, ponovo ste bili sa nama u velikom broju. Srki, hvala, preživeti na kraju. A evo, izgleda. Da, hvala puno na društvu i na ovoj analizi današnje konferencije za medije u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi i naravno priči o svetskom prvenstvu i svemu ostalom. Preko sutra se mi vraćamo za Beograd, nažalost bez utakmice osmine finala koje je trebalo da bude sutra, kada je trebalo da igramo, ali šta da se radi, što kažu, više sreće sledeći put, je li tako? A i šta bi uradili da smo sutra tamo isto? Kako reče Pixi, i onako ništa ne bi uradili kad bi prošli drugi krug, tako da... Ali bi rekao to danas da pravi konferenciju za sutrašnji meč sa Portugalom, jer bi rekao kao šta, nećemo ništa sutra raditi. Pa naravno da ne bi, tako da, eto. Hvala još jednom, veliki pozdrav iz Dohe, pozdrav tebi Srki. Hvala svima. Hvala svima koji ste nas gledali i čujemo se, nadam se, uskoro. Ćao, veliki pozdrav. Ćao.